To sam dobio, brate. To zapravo da ga ne počujete sad po pola. Pa brate, smijte ti, ali ovo je taktički napravljeno kao taj s kojim god da ćeš delo. Ovo je, to može reći da ćeš bilo je za mene, nije ovdje neki bilo ovako, ono što je bilo. Padne ti neće. Nadaš. Pa. Do sad nije ni jednom. Na to se se gledali, što ste podevili dalje i ovo, prvi, drugi, treći, pa to je, ono zna jedno i ovdje, ono to se ne vidio sve. Znaš, to je, nisam vidio šta je, tek sam posle vidio. Loše raditi. Smejka raditi. Mira, que se puede hacer algo así para poder llegar a Ima je gigaš.